Pored tebe sedi fudbaler, bivši učesnik parova, Lazar Jeremić. Dobro večer pre svega, ovaj tebi i svim u studiju, ovaj naravno i svim gledalci od krajnjih ekrana. Velike večer, da sam tu s Ivanom Gajićem, kog poznajem, sa Brendom, kog isto poznajem i sa naravno najvećim legendom, Zmajem Očinfova. Ovaj, tako da ono, izdvojio sam vremena jedna da dođe, verujte mi, imao sam puno obaveza dole, ali eto, potrudio sam zbog Happy Televizije sve da učinim da dođe. Kad si došao u Beograd? Pa, stigao sam sinoć, bukvalno ja kasno. Mhm. Ovaj, Tijana, ona voli te futbalere, a Tijana je sjedla tamo gdje gospodin Gajić, novinar, sjedi, tako da je Tijana rekla ovako, slušaj futbalera, ovo je bitno za futbalere, ovaj, ja pričam dokle ja hoću, i uzela ovako mikrofon. Znaš, kako voli mikrofon, kako voli novinare, Bože, ja ne znam šta je to, ali... Čekaj, zašto si rekao da ima... Izvini, Brendo, znaj ko te zove? Mogu samo vidim koja me zove. Ajde, ko te zove, ajde, kaži šta je. Halo? Izvoli. Ovo je muška glas. Nije muška, ja, ženska ga nekada. Ženska? Ne, ženska, promo. Stefan. A, Lazare, rekao si da si došao pre nek... to jest juče u Beograd, ali ti nisi otkrio pravi razlog. A ja znam pravi razlog zašto si ti ovdje u Beogradu i zašto ćeš ostati 7 dana narednih do 10. Pa ne znam, ja sam jedan, kako što sam rekao, generalno sam došao bukvalno zbog vas, to je tebe, da ispuštujem i sve i ne znam, zaista ne znam drugi raz. A ja sam zbog mene došao. Čekaj, a je li igraš ili treniraš? Pa dobro, treniram, ono, sad imam neku pauzu trenutno i to. A čekaj, treniraš ili ne treniraš sada? Trenutno ne, trenutno sam došao ovdje, imam neku povredu i to je generalno nebitno. Dakle, povreda je u pitanju. Pa dobro, da. Pa što ne kažeš? Pa dobro, nisam znala da će se otak je ovdje. Pa dobro, mi sve znamo, produkcija sve zna. Lazare, mi ćemo sad da pustimo nešto, režija je pripremila taj prilog, to je Lazar oporavak prilog. To su pripremili tvoji fanovi i kolege iz tima. Pa ajde da pogledamo šta su oni pripremili za tebe. Mi smo im malo pomogli. Bilo, u srećne dane, su oni još uvek sreći, čekaj, planiraš još da treniraš futbol, je li ta povreda ozbiljna ili kako već? Ne, to je nešto trenutno, nije toliko ozbiljno, ali ne kažem da se pokušava da sakrijem vas tamo poslije, ja znam da vas nisam može sakrije. Marićeva škola, nemoguće. Upravo tako. Jednostavno, šta da kažem, vidim ovo što spomenuo od ranije, prošle godine sam igrao u Crnoj Gori, bio sam neka slika tamo, sam bio najbolji strelac lige, dok sam igrao u Partizanu, bio sam 5 godina tamo i ostalo. Nego jednostavno imao sam jako danas 15 godina jako tešku povredu gdje su mi doktori bukvalno zabranili da igram i ostalo, međutim ja sam pobjegao iz grada, sad ne davim. Vratio sam se igrao, sad se ponovno povredio, nešto obnovio tu povredu, međutim... Ti si sam naježio. Pa jesam jer... Ti si se sam naježio, ja, evo vidim, leva ruka totalno naježena. O futbolu ovaj pričam jako dugo i ostalo, imam puno iskustva što i svaki sportista ima. Pre svega želim, sad sam mislio u trenersku školu, želim da se ostanem kao trener, da kažem ono da pre svega da mlada djecu usmjeri ka tom nekom sportu, sportskom životu, dovesti neke pozicije nekih osnovnih srednjih škola, isto da idem da održim, eto kažem neku predstavu i ostalo, da prestanem sport, da prestanem zdrav život i ostalo, tako sad sreće ti nekim stvarima. Pre svega želim, eto kažem svim mladim ljudima, momcima, devojkama, nema to da bude fudbal, već generalno sport, da svi bavimo time, jer ja sam 20 godina otišao od kuće, posvetio sam bukvalno sve sportu. Odvojio se od roditelja i mnoge stvari zapostavio bukvalno zbog tog fudbala. Tako da sigurno ću nastaviti, kažem opet ta povreda je trenutna,
prevazići ću to, ali fudbal se ne igra, fudbal se odigra do određenih godina i fudbal se ne može igrati cijelog života, tako da ono mora da radiš na šta posle toga. Šta je Zmaju? Šta je Zmaju? Evo da skloniš telefon, Vuče, smetaš, mislim malo mikrofonija. Lazare, diskriminacije, Facebook, nema se, dragi moj, što se šta ćeš da radiš sada u Beogradu dok si na oporavku, pored toga što ćeš da se vidiš sa Amy, na primjer? Nešto imam puno ponuda, ne znam, neki spotova da snimam, svašta nešto, dobio sam neki poslovne ponude, ali to ne mogu baš ukvalo do futbala, pošto je ono, imam obet pre futbol do septembra. Nisam te pitala nešto, a imamo još minut do kraja emisije, da mi prokomentarišeš gej aferu koja je pisala u novinama između tebe, Zmaju, dobro, Iraci. To je totalno glupo. Između tebe, pa čak i Brandon je bio u toj nekoj priči. Ja ne znam, tu nema nigde moje izjave, tu su Dušan Hriličanin i Brandon, jedan i drugi su... Jedan, ne znam ja da se bore za meni, ne znam ja sam da je jedan izgubio dečko... Jel to istina ili nije, pa ćemo u narednoj emisiji objašnjavati. To je velika neistina, to smo i demantovali više puta. To je totalna glupost, totalno... Gosti, hvala.